večer, dobrodošli u biblioteku Milutin Bojić. Mi ovo dešavanje, ovo druženje nazivamo Slobodno kod Bojića. A večeras nam je posebna čast što ćemo imati prilike da govorimo o poeziji uvaženog pesnika Darka Daničića. Predstavit ćemo njegovu novu knjigu poezije S druge strane tišine. Radujem se što te vidim. Također nam je čast što će o knjizi da govori uvaženi pesnik i kritičar, gospodin Milat Aćimović Ilko. Inače, obojica će, nadamo se, za predstojeći dan biblioteke Milutin Bojić biti članovi žirija i nama žele da ostanovimo ove godine nagradu biblioteke Milutin Bojić koja će se zvati po Milutinu Bojiću za mlade pesnike koji do sad nisu objavljivali zbirke pesama. Evo, gospoda Aćimović i Daničić će biti članovi tog žirija i nadamo se da ćemo imati u maju prilike da saznamo za neko novo ime srpske poezije. Uživajte večeras u razgovoru o poeziji. Dobro veče. Ja bih ovako da pozdravim goste i prijatelje i ljubitelje poezije, a počet ću sa nekoliko pesama, pa ćemo dati reč. Malo više od nekoliko. Nekoliko. Više od nekoliko. Nelagodnost. Život se sastoji od malih, nedovršenih usamljenosti. Gužvaš ga kao neposlato pismo, diskretno ga premećeš iz džepa u džep, tamo gde će manje da žulja. Ima li svrhe dopisati po neki red, sudbini reći nekoliko prisnih reči kao ćutljivom prijatelju uz pivo koje se mlači, zadobiti naklonost nemirnih snova, kao što usamljena silueta čamca, sumrak, uliva poverenje mirnoj reci, pa ju i ona dopušta da uskim šavom zaceli slatkovodni mesec na svom licu. Uvek kad se probudiš u ovoj ulici, zauzmeš isti oblik, posegneš za istim pokretima, za istim glasom, jer treba biti samerljiv sa zadatim izgledom i sopstvenim dokumentima, da bi te poznale ptice i sunce, da izbegneš molbe prosijaka i izbeglica, da bi na uvek na isti način prodavcu na uglu rekao dobar dan i dobro večer, da bi najzad pripitomio život zbunjenog neznanca u sopstvenoj koži. Ta samoća koje se hvataš samo je oblik tišine prikladan za korištenje, čapljasta sojenica na kratkom dahu i dok se preneš već poruka puni etar ponoćnog radija, pospana noć će zameniti svetove, nećeš znati ko je pevao, zaboravit ćeš da si išta imao, ne prepoznajući tonove crnih dirki u kupoli smalaksalog neba, dok ti neželjeno nasledstvo neprestano raste u rukama. Čežnja. Zatvorio sam oči, dan se sklupčao kraj nogu, vidno polje se vraćalo kao zaprega sa polja. Načulio sam uši u nedoumici, sluteći izbočine boja koje se guraju u spektru kao kutiji šibica, koja oko sebe širi fosforni zadah paljevine. Ovo je bio jedan od onih dana kada nisam znao šta radiš, nisam želeo da se pomeram, nije imalo svrhe tugovati. Neoprane šoljice skrivale su nam sudbine u skorelom talogu. Glasovi bežaše visoko, u zamračenoj pozadini viseći kao crkve, obešeno krstove. Knjige su starile, neotvorene, sa svojim nepotrebnim tajnama. Nedokučivo ostaće nedokučivo, u svim pismima i mailovima koji pevaju umesto napuštenih senica i kosova. U kori stabla kucketala je nepodnošljiva čežnja, uskladištena kao svetlo za mudru daljinu. Ono isto svetlo koje spokojne godove drži na okupu i od moje male večnosti pravi porcije svakodnevne radosti i teskobe. Da li ga je preostalo još dovoljno da se krene na put? Liturgija.
Deči glasovi se uzdižu i sabiraju pod kupolom. Pokušavam da se odbacim iznad cenovitih zvukova u orbitu, da svetlost udišem duboko i jasno, kao na rođenju. Neki misle da je za to dovoljna prva kosmička brzina, silovit štep na izlizanoj tkanini načetoj oštrim rubovima mladog meseca. Mistično se savladava mistikom i ohole senke me i dalje drže, prikovano kao iznenađenu antilopu, koja na jednom vide beskrajnu noć u čutljivoj tami lovčeve cevi. Poći ću i ja jednom za tim glasovima, kušajući gorku aromu zvezdanih noći, a do tad, s kamenje, bit ću čežnjiva ploča koja čeka da se u nju urežu poslednje zapovesti. Vreme. Uvek kad pogledam na sat, kazaljke neumitno razapinju ostatke vremena. Kao mrvice od užine, ostaju nam minuti i sati sa kojima ne znamo šta bismo. Uzalud žurimo pokušavajući da prestignemo maratonsku trkača. Vreme je sporost misli. Nekad je mnogo vremena bilo, ali troše ga svi, nemilice, u supermarketu, gledajući televiziju, u autobusu razmišljamo kako u sporoj kretnji zaostajemo, dok spavamo, vreme već užuburano radi svoje poslove bez nas, bespomoćnih u tom smislu. Trošimo ga svi, a ono se uporno obnavlja na drugom mestu, drugima vidljivo. Evo za početak još jednu. Hipokratove ruže. U svakom grmu po jedna tišina, prst na usnama vetrovite slutnje. Bio sam starac, kad sam zavoleo to more nečujnih melanholija, ne odsustvo, već prisustvo svega, kao boje što sve postoje u belom, odjednom i u svim čulima, i gde zvuk je tek odsev na oprljenom zidu pećine, pretvoren u notni zapis rasenog vetra. Služile su nas temeidine kćeri izbirljivim plodovima svog doba. Svaka je latica imala svoju berbu, svaka tišina svoj neponovljivi ukus. Ali odjednom nas je ophrvala sladunjava slabost. Nismo mogli naučiti toliko jezika u kojima je tišina razlistala mirise, sabijena steonim oblacima što ih munja pali kao varnica smesu u cilindru motora. Razboleli smo se od te mnogostruke tišine. Poželeli smo da se vratimo nestvarnim senkama, da ponovo čeznemo i samo čeznemo za izgubljenom tišinom, s prstom na ustima, začarani oštrolikim govorom tumača. Još pre nego što Mileta uzme reč, naslovna. S druge strane tišine. Tišina u svojim rečnicima nema odrednicu zvuk. Katkad se samo sa onostranog prelije muzika i ona dobije te radoznale oči koje osjećaš na potiljku kad sve zamre. I kao što mudrac naslućuje svet koji nije video, slika zadrhti na ušnoj školjci slepog pre nego što je dodirom utisne u pamćenje. Godinama pokušavam da dokučim koliko tišine oslobodi list uzdrhtao posle kiše, da je prepoznam u nevidljivom smislu starenja, što te takne nekako kad je gostoprimljiva usamljenost, da naučim da zvuk koji me raspara propustim kroz sebe i ponovo se kao strpljivi vidik sklopim nad njim. I oslepili Bah, kad je pred smrti iznenada progledao, samo je potvrdio već naslućeno. Raskošna usamljenost pati za muzikom koja ne proizvodi zvuk. Zato je otišao nemaran koliko vidljivog treba da čuje. U časovima kao što je ovaj,
uz parno leto kad daljina dozreva u pogledu, a naš se imetak uvećava za jedno obično, tiho, seosko popodne, toliko udaljen od svega uzbudljivog. Ono strano se nagnulo nad nama, nikad bliže, pružajući svoju radosnu ruku male, savršene tišine. Ovo je tako sam napisao. Uvaženi dame i gospodo, dragi prijatelji, više puta je moderno pesništvo, pa tako i njegov savremen deo, bilo izloženo zapažanju, primjedbama, da ne govori sasvim jasno, da su njegove teme uopštene, jezik su više ekskluzivan. Na jednoj strani, dok bi na drugoj, savremeni pesnici, jednako moderni, kao i oni koji su nastojali da govore hermetično, u svoj pesnički opis nastojali da uvedu prepoznatljive teme, karakteristične za doba u kojim su nastajale, da pesme postanu mali obredi svakodnevice ili da postanu, što bi bilo tačnije da se kaže za tip poezije koji neguje Darko Daničić, njegove epifanije, mala misaona svođenja, proceđeno svakodnevice u nekom ritualnom zbiru, u onaj skup značenja koje savremena poezija razume kao svoj vrhunac. Ako dakle na jednoj strani imate ono što smo predočili, takav tip pesničkog opisa ili tip modernog pesničkog govora koji računa sa hermetičnošću, a na drugoj strani onaj tip sada već žive tradicije u koju se uklapa i Darko Daničić, a koja u moderno doba ili u naše doba, u drugoj polovini minulog veka, počinje poezijom Jovana Hristića, da bi danas u pesništvu Živorada Nedeljkovića, Tomislava Marinkovića, pa evo i Darka Daničića, imala svoje reprezentativne, ugledne i dobre predstavnike, onda ćemo zaključiti kako se između stalnih suprotstavljenih polova kreću i takozvane pesničke energije. Za one koji vole da tako neoromantičarski, suviše impresionistički i emotivno usijano kazuju o poeziji, pa da govore o razmjeni energija, u vezi sa Darkom Daničićem valja kazati da je njegovo pesništvo, primetili ste i sami, potpuno nepretenciozno. I da taj vid kvaziromantizma ne može ni u dalekoj asocijaciji da se veže za sve ono što čini sastavni deo njegovog pesničkog sveta. Biće zanimljivo da se tek ilustracije radi, nekoliko rečenica kaže na koji način Darko Daničić kreira svoj pesnički svet, lirski opis, ili što bi Radivoje Mikić, koji me ovlastio da ovde, citiram, zastupam njegove interese jer ga je čeka zuba, tako usrećio da on nije bio u stanju nas da usreći, što bi on voleo da kaže, citirajući to, Tiodor Osić dobro zna, Zinaidu Minc, svoj mit o svetu. Koji je, kakav je, kako je sačinjen Daničićev mit o svetu? Pomenuli smo prostore svakodnevice. Već iz nekoliko pesama koje su vam predočene, vi ste primetili kako se u tematsku osnovu Daničićevih pesama uvode mali obredi i obrisi svakodnevice. Na jednoj strani, dok na drugoj uvek na njenom fonu postoji i neki latentni ili oživljeni uvedeni motiv koji dolazi iz predela nesaznajnog, metafizičkog, a češće iz predela poznate, dalje i sasvim udaljene mitske istorije. Šta takav poredak stvari u tematskoj ravni pesništva Darka Daničića može da kaže poetički osvešćenom čitaocu koji je voljan da shvati na koji način Darko Daničić sklapa svoju pesmu kao složenu strukturu, da bi kroz tu složenu strukturu on proceđeno, umno, svedeno, jasno i koncizno progovorio o onim suštastvima o kojima poezija oduvek treba da se bavi ili koje, otkada je lirske poezije, bivaju njen predmetni deo. Poezija, njen tip koji neguje ili stvara Darko Daničić je, nema nikakve sumnje, lirska i misalna. Pomenuli smo stalni kontrast između dvaju suprotstavljenih tematskih, idejnih, ideoloških polova. Stvarnost, istorija, mit, svakodnevica. Vi primećujete da to lirsko stanovište kod njega često osciluje. Iz kog razloga? Ne samo da bi se njegov lirski opis učinio dinamičnim, i da bi u čitaocu svest
prizvao što širi fon. Tako dakle, da kada se upoznaje sa bilo kojom stvari, događajem i savremenosti koja je postala predmet pesme, čitalac shvati da ona nije iznikla sama iz vode, već da je ona uvek produkt nečeg važnog, nečeg dugovremenog, nečeg bitnog, u čemu mora da se sastoji suština. Ona dakle prenosi poruku. Kako je ta poruka koja iz daljine stiže, ukrštajući se sa likom savremenosti, do nas dolazi posredstvom Tamičićeve pesme. Na samom kraju ove knjige reći će se skoro izrikom kako ovaj svet, a to kažu i filozofi poststrukturalisti, odavno nije celovit. Ali da ne bude da ovde samo pominjemo uvek važnog, pomodnog Foucaulta, Ženeta i druge, setimo se da na jednom mestu danas su opredelili jednu važnu nagradu Milovanu Donaviću, a on je preveo poeziju Viljama Butlera Yeatsa, pa se tako evo i ja setih. Na jednom mestu Yeats kaže, otprilike, lakše mi je da parafraziram, nego da se ovako glipozan sećam baš svakog stiha i svakog pojedinačnog iskaza. Centar više ne drži. Anarhija je ovladala svetom. Svet je, dakle, fragmentizovan. Oni pominjani pomodni filozofi kažu fraktalizovan. U tom svetu, koji više nije logocentričan, kako filozofi kažu, nemoguće je očuvati cjelovitost predstave i cjelovitost sopstvo drugačije, doli u onim malim predelima, kazujemo pomalo patetično, blisko jeziku Tamičićeve poezije, zakucima u kojima je te male obrede moguće sprovoditi. Ako dakle više ne postoji ni jedan celoviti ideološki misaoni filozofski sistem koji mi prepoznajemo da je dejstven u savremenom svetu, to nikako ne znači da su one dobre energije. Sad se vraćamo na one lepe priče koje mladi vole često da slušaju o energijama, jer tako im je lakše da neprecizno imenuju i tumače pojave u svetu, gde su te energije koncentrisane i skrivene. Ti mali obradi su obradi čitanja, saznavanja, razgovora, pijenja piva, onih običnih, jednostavnih, svetih, malih stvari. Sveta jednostavnost, sveto siromaštvo, santa simplicitas, jednim delom može da se iznese, istavi, napiše i na pročelju ovih pesama. Ali kako je Darko Daničić došao do slavljenja malih, jednostavnih, običnih stvari na istorijskoj i mitskoj podlozi? Bez te istorijske i mitske podloge i bez one misaonosti koja je konstanta u njegovoj poeziji, neće moći Daničić ni kroz sve svoje tri, odnosno četiri do sada, objavljene knjige. Bolji poznavaoci njegove poezije, njegovi prijatelji, među njima i ja, sećamo se na koji je on način pesništvo Ivana Valalića uzimao za svoj protoideal. Da bi se u novije vreme on, to smo već kazali, okrenuo na izvestan način onom talasu naše poezije kojeg mi zovemo neoverizam, koji je sklon da upravo u tim obredima i obrisima svakodnevice prepoznaje zrna odsutnog smisla ili da svoj pesnički iskaz tako oblikuje da u konačnom on stvori sugestiju važnog, ali odsutnog smisla do kog se ne može doći drugačije, to li upravo čitanjem, razmišljanjem, druženjem sa suštinama. A te suštine u svijetu koji nije jedinstven, više nisu gromadne, velike. One odavno nisu predmet javnih govora. Njih, dakle, treba tražiti pored puta. Otprilike onako kako su, setimo se toga, naučavali i budisti. Sve što čoveku treba, naći će usput, najviše i najpostojanije pored tog puta. Ali suština takvog putovanja, kažu isti ti budistički filozofi, to je da svi znamo, to je opšte mesto gimnazijskog obrazovanja, nije u stizanju na cilj, nego u samom putovanju. Putovanje je, dakle, inicijacijski proces u kojem, kao u romanu Izgradnje lika, Bildungsromanu, junak kreće iz jedne tačke sa jednom siromašnom oskudnom predstavom, prolazeći seriju niz važnih iskustava, on u nekoj završnoj tački, kao u romanu Taj kojeg smo nagradili Gorana Gotića, stiče drugačije kodirani identitet. Postaje ličnost. Ili što bi kazali u našoj provinciji, postaje ličnost. E tako će čitalac od prve do poslednje stranice ove svedene knjige lirsko-misaone poezije Darka Daničića shvatiti kako je zahvaćen delom tog procesa. Taj proces može da se jednim delom, samo eto za potrebe ovog našeg razgovora, nazove procesom resakralizacije. Daničić nam kaže, indirektno, ono što je nekada u svijetu bilo sveto i važno, danas je skoro iščilalo, nestalo, netragom nestalo, ali to ne znači da je nestala istovremena ljudska potreba da takve sadržaje prima, da ih kao važne ugrađuje u sopstveno biće. Savremeni čovjek, intelektualno angažovan,
kakav Daničić nastoji da bude u svojim pesmama, ima obavezu da za takvim sadržajima traga. Kada ih pronađe, ona koja je stvaralački darovit, ima tek obavezu ili stvorenu mogućnost da ih prevede u tačan, precizan pesnički opis i jezgrovitu, višeplanu, višefunkcionalnu, sugestivnu pesničku sliku. Sad, ako vam ništa nije jasno od ovoga što sam napričao, neće mi biti ni malo lako da sve to ponovim, a bit će i suvišno da ponovo kazujemo isto. Jednostavno. A jednostavno se i ove pesme mogu svesti na prostu čitalačku definiciju koja nije drugo doli jedan dobronamerni utisak. One nas obaveštavaju o odsutnim suštinama. Još direktnije, oni nam kazuju da je život jednako važan, da je život, to volim da kažem, jer na jednom mestu i on aktivira asocijativno jedan iskaz koji meni nalikuje na ono Andrićevu čuvenu misao. Izvinite. Da je svet, da je život veliko čudo, jer se neprestano osipa i troši, a ipak traje i stoji čvrsto kao na Drini ćuprija. Život je veliko čudo. Ali to čudo se više ne obznanjuje u velikim idejama, golemim predstavama, velikim filozofskim sistemima. Čudo svakodnevnog života se obznanjuje u malim stvarima. Otuda, dame i gospodo, prijatelji dragi, valja slušati unutarnji glas. Ali taj unutarnji glas, kao i ono što se u savremenosti pred našim očima dešava, što postaje deo našeg života, treba uvek sameravati sa idealima osveštane tradicije. I u tom trouglu valja tragati za vrhuncima smisla koje nastoji da nam u svojim jezgrovitim, sažetim, slikovitim, kad-kad retoričnim pesmama izgradi Darko Daničić. Na jednom mestu u pesmi, na stranici 55. u pesmi koja nosi pamtljiv naslov, Uvećanje, Daničić kazuje kao Blake o svom iskustvu. Ovo jesu pesme iskustva, ne mogu reći starosti iskustva, ne mogu reći ni zrelosti iskustva, jer kada kažem zrelosti, odmah mi iz sećanja u svest dolazi jedan, to mi je pleonazam, lep aforizam Milovana Vitezovića, kad smo mi bili mladi, pisao je Vitez, stara Jugoslavija je bila trula, nova je zrela. To je naravno naivima zvučeno lepo, čak pohvalno, ali uman čovek zna da je koja je faza sledeća iza zrenja. Truljenja i raspada. Ako kažem zreo, to znači sledeća faza je... Međutim, nećemo tako da se šalimo. Ali ovo jesu iskazi proceđenog iskustva čoveka koji ume, bivajući obdaren, da zapazi karakteristične pojedinosti iz neposredne okoline, iz takozvanog života, da ih uporedi sa situacijama iz prošlosti i da dođe do određenog, ovo pojednostavljuje im, jer tako je lakše da se shvati, a vi ćete sami doći do sopstvenog utiska, i tako jasnije dođe do određenog konkretnog ospokojavajućeg saznanja. Saznanja koje nikada neće biti na strani defetizma, nikada neće opolicati život, čak i kada u nekom od njegovih opisa, od tih efektnih pesničkih slika, uvidite kako životna materija neprestano curi, kako ono što je delo ljudskog uma, duha, ruku, nestaje, ali uvek, barem iznad tih ruševina, ostaje da titra ono nesaznatljivo nešto, onaj metafizički ostatak koji u svakoj dobroj pesmi, pa tako i u svakoj dobroj pesmi Darka Daničića, kazuje da pred sobom imamo čoveka koji ima nešto u formi pesme važno da nam kaže. Tako se vrlo jednostavno može kazati da i Daničić tvori svoju pesmu ili svoj pesnički svet i stvaralački rukopis u rasponu od uverljivog pesničkog opisa do lirske metafizike. U tom prostoru lirske metafizike on apstrahuje one nadvremene, nadljudske vrednosti koje treba svakome od nas da budu obzori. Ali evo, polažući pravo na to iskustvo, kaže pesnički subjekt u toj pesmi Uvećanje i ovo. Tek približavajući se sa uvećanjem koje donose godine, spoznajemo dubokovidost malih, nepotrebnih značenja. Nemamo drugo, dame i gospodo, dragi prijatelji, doli da činimo upravo to. Ako su nas izdale ideologije, ako su nas u firmi obavestili da od preksutra baš ne moramo da dolazimo, a i što smo juče došli nismo učinili dobro, ako sa ženom, sa decom, sa braćom, sa komšijama, sa cijelim svetom ne stojimo najbolje, naša je sveta obavezana sa Bogom i dušom koja nam je kroz nos, kako se ono kaže u Bibliji, i dunumu kroz u nos, duh životni i posta čovek duša živa, kaže se u knjizi Postanja, da se pozabavimo svojom dušom. Na nekoliko mesta ta reč biće aktivirana, misleno veoma složeno i produbljeno u ovim pesmama.
I ove pesme jesu tihe, smerne, odmerene meditacije o suštastima sveta ili jednostavno meditiranje, snatrenje od duše. Ako u sebi uspevate da prepoznate tu regiju gdje je ona smeštena, Daničić je dokonao da je ona teška ciglo 21 gram, onda ste vi u knjizi koja nosi naziv S druge strane tišine i koja već svojim nazivom asocira ka tim prostorima odsutne sreće i spokoja, odnosno metafizičkim suštinama, onda ste vi u knjizi Darka Daničića našli dobrog sagovornika za ove snežne dane koji će nema nikakve sumnje uslediti. A da je to tako, vidite po hroničnom nedostatku ozbiljne frizure kod onoga koji vam to večeras kazuje, jer je tu ozbiljnu frizuru uspeo ovaj ledeni vetar da, Mišo, imaš li ti nešto na tu temu da kažeš i pokažeš da oduva. Ako vetrovi nose šešire, nose rđave misli, one svakako nose i potrebu da se pozabavimo čime drugim, to ni sopstvenom dušom. Patetično se uvek mislilo, pa se tako i kazivalo, da dobra poezija ima neke veze s tom vražijom dušom, s tom Božijom dušom. Na meni nije da vas o to uveravam, još manje na meni da vas od toga oslobađam i razuveravam. Više bih ja voleo kad sam zdravi sposoban da dame oslobađamo straha i greha, nego da im snatimo duši. Ali evo, komedijan slučaj koji je uredovao da ceo vek govorimo o duši i smislu, kazuje nam da je to važniji deo našeg poslanja. Pa smo i mi ovde došli protiv svih ovih vremenskih uslova, a da nisam došao ja, bilo bi jao. Nama došli smo da vam kažem u tih nekoliko važnih, skupih, jednostavnih reči, koje bez obzira na čestu upotrebu, još se nisu potrošile, izlizale i nisu izgubile smisao. Ako se i nešto od ovih mojih trapavih aluzija i andaluzija vama učinilo humornim, ne zamerite, ostavite ih po strani. Ovdje smo došli da vam kažemo tih nekoliko jednostavnih, svetih, važnih reči. Neophodno je da čitate poeziju savremenih pesnika, pogotovo onu poeziju i onih pesnika koji o savremenosti, jer svaki se poetski glas neporecivo i onaj pominjani Viljama Blejka i Darka Daničića oglašavaju iz svog vremena, iz njegovog iskustva. I oni često, u svojim smislenim vrhuncima, bivaju visoka mera tog iskustva. Neophodno je dakle da se čitaju pesme, jer samo ćete tako biti u aktivnom sadejstvu, u kontaktu sa tim odsutnim suštinama. A one će biti manje odsutne ako se njima budemo na ovaj intelektualan, duhovan način češće i intenzivnije bavili. Poezija nije uvek da se čita, poezija je da se kazuje, poezija tako se ona lepa energija prenosi, poezija je da se sluša. Zbog toga ćemo ponovo da se ove moje reči ne odvoje i postanu same sebi svrha, već da postanu duboko vezane za sami predmet našeg večerašnjeg bavljenja, a to je poezija Darka Daničića. Zbog toga ćemo večeras iznova čuti još nekoliko pesama. Ajde, Daničiću. Ja. Da nema drugog. Hvala Milete na lepim rečima. Samoća. Šalje mi prijatelj video snimak na kome mladi Englez, mađioničar, izvodi nekoliko trikova. U tmurnom londonskom danu, mladić, jednostavno obučen, silazi na Temzu i polako korača po zbunjenoj vodi. Iznenađeni prolaznici i turisti se skupljaju, ne veruju svojim očima, a on polako, korak po korak, dok svetina na obali umnožava trenutke digitalnim aparatima i telefonima, na sredini reke okreće se i širi ruke. Bez obzira na asocijativni kič, uspešan mu je trik, kaže mi prijatelj. Ali ja vidim tek usamljenog mladića što na goloj vodi senku krsta pravi, izgubljenog u sopstvenoj predstavi. Na sredini reke beskrajna je samoća i Boga i mađioničare. Čitati nedeljom. Nedeljni časovi, po stolu razbacane knjige, na čistom zimskom nebu plitkao grebotin od aviona. Treba se što više kretati, savetuju lekari, spuštajući naočare za čitanje na vrh nosa. Mačke se stalno istežu i nemaju bol u kičmi. Reka se isteže preko okuka i u dremljivim popodnevima nastavlja da se kreće. Voda je zaboli tek ponekad, kad se zaustavi u betonskim rebrima ustajalih brana. Znam i sam
treba krenuti. Mame nas koketne daljine, vole naš budni pogled. I mi hodamo, hodamo kroz neraskrčene priče, kroz pesme, oko nas zavodljive reči. Namnožile se da svod možemo podupreti bilo gde. A opet nesigurni, u statiku te građevine, ostavljamo ga da pluta na jednostavnosti neprospavanih pigmenata plavog. Literatura je čudesna. Začas te odvede nekud. Zalutaš u drugi grad, u bešumne pritoke senki i kao da putujem brzinom svetlosti. Na povratku uočavam kako je veče ostarilo, a svetlost već izmorena mojom mladošću odlazi na spavanje. Evo sad napomen prethodno duše, knjige utisaka i kajanja. Duša je bunar. Ceo svet smo dobili sa dušom. Nedelji. Usud sa prvim udisajem ka otvorenu knjigu utisaka i kajanja. Mnogi su tragali za njom. I Aristotel je tražio. Mudri stagiranin nije poverao učitelju da je duša bestelesna. Secirao je kornjaču, uveren da će i kraj srca naći dušu. Ni Galileo nije uspeo da je vidi, naginjujući se sa vrha amfiteatra u Padovi, gde su učeni profesori skalpelom razdvajali ljudsko telo. Pa i kad su joj izmerili 21 gram, ne zna se šta je bilo u toj težini. Kao senka materije pojavljuje se nejasna sama sebi, jer duša je buna, malo neba uhvaćenog u neistraženu dubinu. I svet smo dobili sa dušom. Nedelji. Usud sa prvim udisajem, kao otvorenu knjigu utisaka i kajanje. Stvaranje. Umorna od stvaranja sveta, reč se zaustavila u jeziku. Otac se nikom nije javljala. Nije bila tu ni kad su narodi sejali svoje neobične jezike po zatravljenim ravnicama reka. Tako je bila bezglasna i kad su Feničani kačili jedra za nepouzdani vetar. Vetar se inače nikom ne izvinjava. Ostala je nema i dok je komšija iz ulaza izašao sa decom u dan, kao u veliki vodenični točak. Tamo dalje čovjek izvodi psa u šetnju. Ni pas u svom jeziku ne nalazi svetucave trunke stvaranja. Čitao sam da lingvisti i arheolozi ne mogu da se slože da li da kopaju u zemlji ili u jeziku. A reč, umorna od stvaranja sveta, vrti svetlost na kašičici meda u hotelu u kome sam jednom bio. Možda je to bilo proleće, kad sam sanjao ogroman san. Pri buđenju srušio sam nenamerno vavilonsku kulu, reč se izmešala sa rasutim jezicima i u njima nestala, čekajući priliku za novo stvaranje. Sećanja. Oblici prenose sećanja kao persijski glasnici. S kraja na kraj. Ponekad nešto od toga se prospe, u žurbi, na dugom putu između drevnih zavičaja okeana. Tako osetim kap u kojoj je vreva detinjstva sačuvana. Zaboravljeni grad i lica zaustavljena u vremenu, bezrazložno srećeni, jer ih više nema. Sećam se nekog crvenog ćebeta kojim se moj otac pokrivao popodne posle ručka. U razmekšalom vremenu ćebe je upijalo oblik i boju očevog tela. To je bila preobražena zebnja u kojoj sam boravio i koja mi je kao košuljica metka i snažila i ograničavala. Tada su Kestenovi jedan drugom pružali ruke niz Paunovića brdo, kao da su u neprestanom dodavanju. Dani su bili dugi, a budućnost nepotrebna. Pored kaldrmisane ulice, zastakljene suncem, čekao sam trome, prljave kamione sa crvenim tablicama, da naglo pretrčim ispred njih. U iznenađenim očima vozača raslo je nebo, raspolućeno kricima zagrcnutih kočnica,
Ja sam trčao hvatajući nesanicu kao slobodu. Nije bilo straha. Samo uzbuđenje usutu narasle bujice krvotoka. Tako sam oprobao svoju sićušnost. Sada se oblaci vraćaju i kao čistota velikih zabluda nekoliko preostalih kapi ozari lice. U njima trešnje cvetale u komšijskom dvorištu. Ni njih više nema. Nikle su zgrade koje u životu ne kazuju ništa i čije srećno vreme tek odaslato nekom u budućnost. Šta su ta sećanja? Slučajno uhvaćena kao jato develika u dugi alov. Da li su mudre pouke u njima ili nas samo zasenjuju kao svrab nemirnih podviga ili lišće čiju obnaženost njišu godišnja doba u neprestanom radu. Ovo je još jedno, pa da ne ispadne mi se sve pročito. Tako će biti. Da neko uzme i knjigu da pročita. Poreklo. Grad je šuma u kojoj drveće noću svetli, kao kukuruz ujesen. Rojevi svitaca napadnu noć, izujedaju i kožu. Otud nesanica. Zvezde se ospu i ne mogu da spavaju od spraba, zbog koje grad putuje noću. Mesec izgreva ozleđen obrisima nebodera, isturenih pirgova koji dojavljuju dolazak vetra. Otud strah od nepoznatog. U srebrnom hladu divovskih krošnji skrivaju se plemena kojima pripadamo ti i ja. Zamenili smo lukove i strele uljudnim rečima. Lovinu ćemo na pijaci otkupiti od dobrih ljudi, prodajući im nesanicu i sopstveni strah. Otud naša kuća pod prognanim slodom. Hvala vam. Jesmo li potrošili akademsko programirano vreme ili nismo? Mislim da sam ja izostavio namjerno da nešto kažem, dozvolit ćete mi dame i gospodo, što inače nije red, ali mi se nismo ni dogovarali kako ćemo, pa sad možemo i ovako. To ovako treba da kažem. Primetili ste iz ovoga što vam je malo pre predočilo u ovoj pesmi, da Daničićeva pesma često uzima oblik rasprave o duhovnim i misaonim vrhuncima, o suštinama života i sveta. Ako ona dakle postaje rasprava o suštinama života i sveta, vi ćete na drugoj strani primetiti kako Daničić veoma često u sami tematski centar svojih pesama uvodi one sadržaje koje su tamo na granici svetova. Pominjali smo Ivo Andrića, svi ćemo se dosetiti jedna važna rečenica s početka njegove najbolje pripovetke i smatram najbolje priče našeg jezika, Mostu na žepi, gde onaj ko je pao sa vlasti ima rđave primisli i snove i tavan, kada kaže Andrić, kad mu se učinilo da je između života i smrti koliko oštrica nož. Eto, to je ta razlika između ovog i onog sveta, razlika između odsutnih suština koje toliko puta večeras s Lazlogom pominjamo. Upravo tu granicu uvodi u samo tematsko središte Daničić u mnogo svojih pesama. To ste i sami uspeli da primetite. Negde on to decidno kaže, negde aktivira slikovnu simboliku, pa prepušta mogućnost čitaocu, jer mu on često u susret time izlazi, da sam takav zaključak izvede. Ali u nekoliko pesama mogu se izvesti važni opšti zaključci za prirodu i smislone vrhunce poezije Darka Daničića. Meni se čini da su to dve naporedne pesme, jedna se zove Odbegla mera, a druga Tajna. Kaže se na početku ove prvo navedene pesme kako su u davna vremena daljinu odmeravali rečima. Reči je bilo manje, a razdaljine su bile veće. Ni reči, ni daljina nije nedostajalo. U jeziku su bile sve mera. To misalno svođenje, supstancijalizaciju, gde su profesori sinekdohu, često ćete sresti kao postupak u stvaranju pesničkog iskaza kod Darka Daničića. U pesmi naporednoj Tajna kaže se upravo tako, tajna života je u listu.
list je svakom od nas znan simbol. Biće jasno da ovdje ja ne obrazlažem zbog čega je on aktivirao taj simbol i uveo ga u sadržinsku osnovu svojih pesama. Tragajući zapravo za tajnom života, Taničić je uvek insistirao na tom nesaznajnom vidiku, na toj granici koja je koliko oštrica noža. Zato je povlašćena figura u njegovoj poeziji postala tišina. Ona je uvedena u sam naslov, ali i u sadržaj najvećeg broja pesama. Pa ako bi se tražila ključna reč, najmanji sadržalac, a moderno je da se kaže frekventna reč, najfrekventnija reč njegove poezije u ovoj knjizi, to je reč tišina. Vi ste također, kada pominjem tišinu, primetili kako Darko Drnečić uspeva da svoj pesnički iskaz oblikuje tako što se pesnički subjekt nečeg seća. Na podlozi sećanja nešto se dešava ili to što se dešava on poredi sa onim što je nekada bilo i skoro po pravilu apsolutizuje ono što je nekada bilo, suprotstavljajući ga po vrednosti i značaju onome što se upravo dešava. Sad se od svega najviše sećam, samonikle i udaljene od pogleda, kako marljivo trebi istoriju od svakodnevnog. To trebljenje istorije od svakodnevnog treba da umnom pratiocu ove poezije upravo pokaže tu suštanstvenu tačku njenu. Trebljenje istorije od svakodnevnog. To svakodnevno što ispadne iz velikih govora istorije postaje kod Darka Daničića upravo predmet za pesmu. To što veliki ideološki, vojni, bilo kakvi misaoni sistemi, ratovi i pomeranja propuste da učine, to što ih ne zanima, te male suštine svakodnevnog jesu povlašćeni prostor dobrog, dominantnog krila naše savremene poezije, pa tako i poezije Darka Daničića. On uspeva da, kako nam završnici ove pesme kaže, prevede u pesnički opis ono čujno u nevidljivo. Kada vi u trenucima samovanja, tihovanja, u susretu sa ovom ili nekom sličnom misaonom lirskom poezijom, pokušate da prepoznate tu važnu granicu posle koje ćete se i vi vinuti iznad granica sopstvene svakodnevice, prostora i tela, levitirati onom bezvazdušnom, ali toliko nam potrebnom prostoru, koji jeste prostor suština, shvatit ćete da pesnički govor, bez obzira koliko više nije tako prisutan u našim javnim govorima, nije ni za jotu izgubio o svojoj vrednosti i svog značenja. Kao što ćete primetiti da među nama i danas postoje jednostavni, obični, svakodnevni, tihi ljudi koji se nisu odrekli potrebe da tu suštinu prepoznaju, osete da je prevedu u pesnički opis i tako vas podsete na potrebu da se susretnete sa sopstvenom dušom, a to znači sa dobrom poezijom. Eto, to sam večeras imao da vam kažem. Hvala. Dosta. Možemo i nešto ovako reći, ja bih samo na kraju dodao, mada je to bilo vidljivo iz svih ovih pesama, da je moj pogled na tišinu bio potpuno suprotan od mnogih važećih postavki, znači da tišina nije odsutnost, već prisutnost svega. Znači sve te frekvencije koje možemo, iskustva koje imamo, sabiraju se u stvari u tišini koja je formalin za misli, očuvanje. Bez toga misli se kvare i bivaju oštećene. Tako da to je neko moje, da kažem, uputstvo za moguće čitanje ove male, da kažem, studije o tišini i ono stranom. Neko još? Ja sam se našao pre nego smo počeli da s ovim obaveznim delom programa, kako sam ovu knjigu čitao dok sam išao na terapije. Osvedio sam prst na košarci, pa dok idem na magnet, uzmem po neku knjigu. Danas sam ovih dana nosio ovu knjigu i čini mi se da je terapija pojačana, a zaista su stihovi takvi da svaki može čovjek ovako da se zamisli, da zastane i da ih negde ovako odslika. Ne mogu da... Naroče to ono sa pivom. E da, ima jedna anegdota, pošto smo se dogovarali koja bi bila da ove pesme da se predstavi medijima, pošto smo najavljivali ovaj događaj poslednjih dana. I onda se nekako slučajno desilo da Darko u dve pesme pominje pivo. Onda sam joj rekao kako njemu nedostaje osjećaj za marketing. Umesto da napiše ispred tog piva Heineken pivo ili tako nešto, pa možda i neki dinar učao. On je rešio da
da ostavi to golo pivo u tom stiku, ovaj. A to je danas poznati na takav instrument, postoje ovaj, danas stvaraoci, književnici koji umeju na taj način komercijalno da prodaju svoje delo. Čak koliko znam, ovaj hrvatski autor, Ante Tomić, je tako ovaj dobio naručbu od Podravke da napiše knjigu i negde udenuo to neku vegetu. Mi nećemo praviti hrvatske naručbe, nećemo praviti nikakve poručbine, nećemo pevati o pivu kao suštini života, nećemo praviti od poezije marketing i time ćemo biti bolji pisci i bolji ljudi. Shvatili ste da neko mora da brani i ono zbog čega postoje ovakve zgrade kao što je biblioteka. Šalu na stranu. Malo pre sam govorio o modnosti i pomodnosti. Nema ništa gore ako kada se pesnik pretvori u hroničara svakodnevice i u produženu ruku i otuđeni glas savremene industrije zabave. Onda on gubi svako pravo da govori o ovome o čemu smo mi večeras s vama, a to je o potrebnim suštinama, onome što je srž svakog čovjekovog bića, života. Onome što, oko čega se zapravo vrti istorija. Istorija je priča o ratovima, a sve vreme znamo da je iza te priče potreba da se nešto drugo uradi. Istorija književnosti nije ništa drugo, doli jedna velika metafora za čovjekovo nastojanje da izađe iz ograničenja sopstvenog života i dopre do Boga. Tamo gde ima glasa koji bi da razgovara sa Bogom, prosto nema prostora da se toči pivo. I ne morate da mislite pa kao ja, ali nekako mi se to jedno s drugim ne podudara. Kad ima vina, šta ćemo pivo? Ja sam samo da kažem da u Darkovu knjigu jedna rečenica ide izuzetno dobro o velikog reditelja sovjetskog Majakova Darka. Kaže, umetnost nije život. Umetnost je kvintesencija života. Tako je. I to je baš ovaj, više puta se pomislio tu rečenicu da se čitao. To smo i kazali od lirskog opisa do metafizike, do apstrahovanja, do elementarnosti, simbola. Tako je. Mene je zanimljivo, moram da budem iskren, čak me to veseli kad vas vidim, koliko se taj jednostavni govor zaista primi. Svi smo žamorili, izvinite, kad smo ovde došli, ali kad je Darko prošao dve pesme, Boga mi se začutalo. Čak i onaj koji ima dva prsta zarezana između obrva, počuo je da nešto ovim pesama poslučuje i shvata. Počuo je da dokonava kako ovaj čovjek govori o nečem važnom, o nečem što se i mene tiče. Književnost, umetnost uopšte, da mi, gospodo, tako razdvajajte ono relevantno od one druge koje smo pritisnuti, uvijek mora da vam na relevantan umetnički način govori o nečem važnom. Kada to ne čini, ona je u književnosti trivial literatur, u filmu, serije, blockbuster, etc., etc. Umetnost na relevantan način uvijek govori o nečem veoma važnom. Preispitajte svoje iskustva. Kad pomenete Crijanskog, sjetite se samo važnih vršnih tačaka iz njegovog dela. Dostojevskog, Andrića, bilo koga, Milutina Bojića. Napisao je čovjek mnogo dela različitih žanrova, tipa iskaza, ali Plavu gromnicu svi znamo. Zašto? Ona je smisao, ni vrhunac velikog epskog napora našeg naroda. Dakle, umetnost se bavi suštinama i zbog toga je ona zaštićena. Zaštićena je svojom prirodom. I koliko god pokušavali kroz sve godine i decenije ti blockbusteri i ti marketinzi da je obesvete, ona se uvijek brani svojom prirodom. Dok postoji čovjek koji osjeća potrebu za suštinom, postojeće i umetnost. I obrnuto. Tu se zna šta je starije. Kokoška i jaje su deo istog sistema. I za tebe je teško govoriti, ali sam htio da primetim nešto u ovoj četvrtoj knjizi. Ova knjiga odiše jednim ritmom. To je kao u muzici kad kaže tempo passato. Znači, kad se šetamo, mi ne trčimo kao muve bez glave. Čas i spokoja. Čas i spokoja. Znači, naš ritam kretanja je uslovljen metabolizmom našim. Našom mladošću, pa će to biti vivo, vivače ili presto. A kako je čovjek ozbiljniji, on dobija jednu mudrost, dobija jednu stabilnost. I ja upravo ovde u ovoj četvrtoj knjizi primećujem tu jednu finu, istančanu mudrost koja je povezana sa metabolizmom. I šta je još bitno? Vraća se u prirodu. Zašto je Darko pomenuo tišinu? Ja sam još svojevremeno, pošto mi je muzike preko glave, onda sam govorio da je tišina najlepša muzika. Zašto? Jer samo u tišini počinjemo da čujemo prirodu,
da čujemo zvuke koje nikad nismo obratili pažnju, zato što stanemo u nekom petom spratu, pa je komšija na 12. spratu pustio vodu, tamo neko kuca u radijator. Znači, mi smo buka na ulici, znači, mi smo opterećeni jednim strašnim motivom buke i prestali smo da slušamo sebe i svoj puls i ritam svoga srca. Hendla je ubio isti čovjek koji je ubio i Baha. One koji je skidao kataraktu pa ih naravno oslepao. Međutim, šta se dešava? Ti ljudi upravo kad su, jer čovjek i kad ne vidi, on se povlači. Povlači se deo u tišinu. A kad su se povukli u tišinu, oni su dali, kao i Beethoven, jel da? Pa dali su neka od najvećih dela. Ali zašto? Zato što je finale toga razmišljanja i tog, te nove situacije, odnosno prvobitne situacije kad smo se vratili prirodi i harmoniji, oni su stvorili najveća dela jer su počeli da slušaju sebe. Znači, svo njihovo znanje koje je bilo skupljeno na jednom mestu, ono je kako moglo da izbije iz mraka, iz jedne tišine, jer kao slepi ljudi nisu zavisili su drugoga, morali su da se povlače u neke sobe, iz njihove glave je izašla ta fantastična harmonija ili to, da kažem, ta jedna filozofska muzička misao koja se danas slavi u 9. simfoniji i tako dalje. Mi se sad ne nabrajamo, da? Od Hendla na ovamo i pogotovo Bach. Mišo, poređenje i zapažanje je veoma zanimljivo, znači, ali je cijela jedna tema i oblast za... Da, to je jako velika tema. Pojam tišine i upravo u toj tišini mi čujemo najveću harmoniju. Darko je spustio loptu sa svoje četvrtom knjigom, koje ove prethodne su imale jednu, kako da kažem, jednu... Razvilo je kod običnih ljudi... Retoričku povišenost. Jeste, zato što nas je teralo i svaki čovjek je možda u tim njegovim pesmama ugradio neki deo sebe i svog iskustva, a ne kao što je on gledao na to. On je dao jedan zbir reči, jednu količinu reči koje je on tumačao na svoj način i svog iskustva. Ali su te reči dosta provokativno delovale na ljude koji ne žive njegov život, nego žive svoj. I oni su svoj smisao života i svoje iskustvo, u stvari to je bila kao neki kostur i neka pruga koja je davala nama određeni motiv da krenemo nekim drugim pravcem, a ne onim koji on razmišljao. Ovaj prvi put nas je sada spustio nekako, kako kažem, harmonično nas je spustio na zemlju i upravo nas je sa tom svojom metafizikom, ali tim svojim vraćanjem prirodnim osobinama, ona zaokružio je cijelinu i mi smo na kraju čuli šta sklad, harmoniju. I zato pohvaljujem ovu knjigu sve snage. Što bi rekao Laze Kostić, harmoniju sfera, da se ovo je lepo i korisno za pažanje, ali to bi nas nagnalo da sada pričamo ovde da u beskraj od Teofrastovih pretpostavki da čovjek koračanjem dolazi do najznačajnijih zaključaka o prirodi sveta, do onih rusovskih sanjarija usamljenih šetača. Imate celu teoriju, pesničkoj teoriji koja kazuje da su najbolji oni koji su šetali gradom, smišljali pesme. Mandelštam nije ništa zapisivao, šetao i... Šetali su matematičari. Bodler je voleo da bude flaner, tako se kazivalo, taj gradski šetač. Priroda, tako je. Jedna mala anegdota, da ne usložimo našu priču. Izvinje se, samo da još kažem. Mišo, pričamo, ajde. Suviše je to... Ovo je potaklo zato što sam se sretio... Suviše je to komplikovano što govoriš. Zvuk je džumkora, jedna je neverovatna situacija na Ati Cigani još predno 34 godina. I tu je ovo društvo alkoholičarsko, momo, kapor i tako dalje, skuplja se i vide jednoga novopečenog sa Dedinja koji je u najnovijoj ovoj trenerici Adidas patike, ima preko 70 godina i sad on džogira, to je vada gledao ove američke reklame i onda sad on džogira po Adi Cigani i sad ovo je već mu jedno oko ovde, drugo ovde, već ovaj od te količine alkohola i kaže, viđe budale, Bog mu je dao određeni broj koraka, a on se trudi da ih što pre potroši. E, to sam se setio pa sam uporedio sa ovim metabolizmom i ovaj što je dao. To se došlo do ono što je u teoriji poezije veoma važno, o tome je sticam okolnosti prisutan, je Tiodor Rosić pisao u svojoj knjizi o pesničkom tekstu. To je teorija ruskog formalizma o deautomatizovanoj percepciji, odlaganju spoznaje konačne i zadovoljstva. Upravo nam to čine pesme Darka Daničića. One nam deautomatizuju našu percepciju i kazuju da
upravo onome što je malo i čini vam se sporedno sakriven, da je u njima sakriven kosmos. Da ne komplikujemo, još bih ovo u vezi s tim, ali onako tek u vezi s tim. Kažeš tišina, muzika, čovjek čuje harmoniju sfera. Par puta sam to proveravao, dolaze prijatelji razni iz naše Srbije, često spavaju kod mene. Tamo u biblioteku ih ja pustim i oni neko hoće da spava uz muziku, neko hoće da spava, puši neko, razgovara sa sobom i pred sobljem, treći pak imaju neke ko zna kakve pervertirane želje. Ali onima koji su pošto po to insistirali na srpstvu i lokalnom, ja sam više puta tajno pustio muziku sa nekih diskova koji su zapravo zvuci kišne šume. Znate već ono, nema muzike već, snimili su zvuci, ovo to prašumu pa šta čujete. Jedno u pola noći ustaje jedan takav naš sa ovolikim očima, a man čoveče šta je ovo? On je zaspao uz muziku Potočića, kad u sred njegovog sna počeli su da se oglašavaju pavijani, da dreče šimpanze, on je počeo da u tim zvucima kišne šume možda čuje i pitona kako se provlači kroz gustiš. Ja sam rekao, pa to je ono o čemu su malo pre govorili, zvuci rodnog kraja. Ja sam samo tu perspektivu pomerio dublje u čovečansku istoriju. Dakle, nisu Srbi narod najstariji, pa nisu naši zvuci rodnog kraja isključivo sojčice, devojčice. Zvuci rodnog kraja su i zvuci kišne šume, gde se najrođeniji brat šimpanza i pavijan oglašavaju glasom kojim je Bog dao. I to je harmonija sfera. Svatko se da priča su. Malo je jedna asocijacija usputa, da vas malo nasmere. Uvijek možemo da pričamo do beskrajna tema, ali to možemo i uz čašice. Darko je ovde primijetio, sam doneo nešto u dve kese. Rekao Šojić, u dve kese. Da, Darko je doneo i nekoliko primjeraka knjiga. To sam ga zamolio, ko je zainteresovan da kupi knjigu, ovaj, može to kod Darka da obavi. Ovaj, zaista je knjiga vredna i ne samo da se večeras razgovara o njoj, nego se ovako sve vreme otvori da se pročita. Nedeljom pogotovo. Posebno je, da, lepo je opremljena i ima neku meni neobičnu koricu, neku vrednost koja je ovako daje posebnu teksturu ovoj knjizi, ovako, mislim, i taj detalj je vredan za primetiti. Kraljevačka povelja je jedan od najboljih i najpostojanijih novovremenih izdavača poezije kod nas. Kulturni centar Novi Sad, Kraljevačka povelja, ko bi bio treći? Arhipelag, ponekad. Ima nešto. Ali povelja najpostojanije i najduže, ovo bi trebalo da bude najbolja edicija u našoj državici. Možda bi mogli završiti sa rečima koje je Darko ovde stavio na početku, Ive Andrića iz Znakova pored puta. Mislim da to ovako definiše o čemu smo čeras razgovarali. Ovo, on kaže ovako. Ko uspe da pronikne tišinu i dozove je njenim pravim imenom, taj je postigao najviše što smrtan čovek može postići. Ona nije za njega više ni hladna, ni nema, ni pusta, ni strašna, nego mu služi. Uspe da zagraje i oživi samoću, taj je osvojio svet. Evo, za kraj. Hvala.